Prvi put u ovoj demokratskoj našoj istoriji se dešava da ni posle mesec dana Čačani ne znaju ko je zaista pobedio na izborima. Šta je još ostalo predstavnicima opozicije, o tome govorimo ovoga jutra sa Boškom Obradovićem iz pokreta, odnosno sada stranke Dveri. Boško, dobro jutro. Dakle, šta je još ostalo predstavnicima opozicije, dokle se stiglo u ponovnom utvrđivanju činjenica nakon izbora 2. juna? Ja pre svega želim da se zahvalim svim Čačanima, ali i Nišlijama na zaista najvećem pruženom opozicionom otporu u aktualnom režimu na ovim lokalnim izborima 2. juna, jer su to dva grada u kojima se još uvek ne znaju izborni rezultati, a razlog je veoma jednostavan, zato što su oba ova grada pobedile ujedine opozicione snage. I sada vlast sve čini da taj svoj izborni poraz pretvori u izbornu pobedu, kršeći zakon, čineći brojne nepravilnosti i pokušavajući da se izvuče iz tog izbornog poraza. Što se tiče nas u Čačku, mi smo već podneli krivične prijave protiv načelnika gradske uprave za opšte i zajedničke poslove i protiv predsednika gradske izborne komisije, upravo zbog falsifikovanja dokumentacije, zbog prekrajanja izbornih rezultata i svega drugoga. Podneli smo sve potrebne prigovore gradskoj izbornoj komisiji, žalbe višem sudu. Jednostavno čekamo reakciju nadležnih državnih institucija, sve pravne lekove smo podneli i da vidimo sada kako će se ponašati nadležni u ovoj državi kada je u pitanju nešto što smo dokazali kao evidentnu izbornu krađu. To je zapravo razlog što još uvek nismo dobili službene beleške sa našeg uvida u birački materijal na sva 104 biračka mesta, jer u tim beleškama se vidi zapravo kako su oni krali na ovim izborima, jer da je sve čisto, da su oni pošteno pobedili, pa zašto ne bi dali te službene beleške, zašto ne bi otkrili javnosti šta smo to mi videli u tom biračkom materijalu. Dakle, mnogo je prljavo, mnogo je pokradeno, mnogo je prevare i sada oni pokušavaju da to zataškaju u ovim letnjim mesecima, da to nekako jednostavno narod ne čuje, ne vidi, ne primeti, zaboravi, ali mi to jednostavno nećemo dati. I veoma, veoma dobra vest za sve Čačane koji su zainteresovani za promenu vlasti u našem gradu jeste ovo ujedinjenje kompletne opozicije, svih 5 opozicionih izbornih listi funkcionišu zajedno, koordinisano i očekujemo u narednim danima da ćemo početi polako da predstavljamo i naš tim za buduću vlast u ovom gradu, jer je ovde ujedinjena opozicija pobedila i mi ćemo sve učiniti da zaštitimo izbornu volju Čačana. Evo vidimo u Nišu da su iscrpljeni svi ti pravni lekovi. Šta ako se to desi i ovde? Šta je ostalo još? Da li mogu ponovo da se prebroje glasovi, kao što je to angažovana neka agencija u Nišu po prvi put? Dakle, šta dalje? Desilo se dva neverovatna protivzakonita akta i pravna skandala, taj u Nišu gde se nekoj privatnoj agenciji daje da broji glasove mesec dana posle izbora, što ne pamtim da je poznat slučaj u svetskoj demokratskoj praksi, ili ovaj slučaj u Čačku gde gradska izborna komisija posle mesec dana formira nekakvu svoju komisiju koju čini samo vlast, da bi prebrojala kao materijal na 5% uzorka i to podnela kao izveštaj višem sudu kojim je naložio zapravo da daju izveštaj u vezi sa onim našim uvidom na sva 104 biračka mesta što oni izbegavaju već punih mesec dana. Dakle, to vam govori koliko su oni u panici, koliko su oni nervozni, koliko oni ne znaju šta da urade sa Nišem i Čačkom, jer jednostavno tu su izgubili na izborima, izgubili su većinu i sada bi bio red da priznaju taj izborni poraz i da mirno primopredaju u vlast u ova dva grada, jedina dva grada u kojima je, dakle, pobedila ujedinjena opozicija na lokalnim izborima 2. juna. U tom smislu, mi smo ovde već razgovarali, mi naravno idemo do kraja sa svim pravnim lekovima. Ukoliko se desi neki slučaj poput Niškog, da viši sud odustane od prava i od poštovanja zakona i stane na stranu vlasti, mislim da ćemo morati da pozovemo građane u pomoć, jer je ovo zajednička stvar. Ovo nije borba samo opozicije za nekakve mandate ili vlast. Ovo je borba svih građana Čačka za zaštitu ustavnosti i zakonitosti, za naše pravo na smenu vlasti, na smenljivost vlasti. Čini mi se da ljudi malo gube strpljenje, pa ako ne možemo olovkom da smenimo vlast, šta nam onda preostaje? Može li ovo da izmakne kontrole? Pa ja mislim da mi treba da učinimo sve da zaštitimo izbornu volju građana i ovim pravnim putem i ovim van institucionalnim putem, ako bude moralo da dođe do njega. Mi ćemo naravno sesti na našem kolegijumu ujedinjene opozicije i odlučiti se koje su to metode kojima ćemo to štititi, ali ja sam duboko uveren i mi svi stojimo iza toga da i mi nećemo dati da formiraju vlast koja je nastala na pokradenim izborima. Razne su metode kojima ćemo se suprotstaviti, ali jednostavno pokazat ćemo da je Čačak slobodan grad, da je Čačak grad u kome Srpska napredna stranka više nema većinu i da oni jednostavno moraju da priznaju taj svoj izborni poraz.
budemo veoma odlučni, a nadam se da će i građanima biti da im je stalo do toga i da će nam se pridružiti u ovoj zajedničkoj borbi kada ih pozovemo.